Poštovani prijatelji, hvala vam što ste došli na jedan spontani skup ovde, u stvari ovo je performans koji pokazuje da danas u nedelju 14. marta se manifestuje jedno, da kažem, na poziv gospodina Šolevića, jedno spontano okupljanje u nizu koje će biti i kojim pokazujemo da ne mislimo svi isto i pokazujemo pre svega nezadovoljstvo merama kriznog štaba koji sprovodi vrlo šarene mere vezano za pandemiju. Tu su daleko kompetentniji ljudi od mene koji će nešto o tome reći, pošto ja nisam lekar, ali ću iskoristiti priliku da gospodin Šolević, koga su zapamtili u istoriji što se tiče ne samo ovog grada i regije, što se tiče organizovanja protestnih skupova, istina, to nije bilo baš tako skoro, ali je ušlo u istoriju pa će mnoge podsjetiti, je pokrenuo ovako jednu inicijativu i mi imamo mnogo razloga, ne samo oko kriznog štaba, da budemo nezadovoljni stanjem u zemlji. Makroekonomska situacija u zemlji je veoma loša, koncept je promašen, apsolutno promašen, dakle ovo je jedna prezadužena zemlja gde se uzimaju velika sredstva za investicije koje u blokiranim medijima trebaju da budu prikazane kao spas zemlje. Ja vas ubeđujem da autoput Niš-Tirana-Drač nije prioritet naše zemlje da bismo se zaduživali, a dugovi su ekstremno veliki. Narodna banka sprovodi katastrofalnu politiku. Mi imamo višestruko veće referentne kamatne stope koje omogućavaju privatnim poslovnim bankama, a 90% banaka u zemlji su strane. Vi vrlo dobro znate da je prodata i Komercijalna banka i pre nekoliko godina Čačanska banka i da mi sad imamo samo štedionicu AIK banku koju drži onaj Kole i faktički mi nemamo domaći bankarski sektor, tako da Centralna banka sa tako visokim referentnim kamatnim stopama omogućava stranim bankama u Srbiji da nose kajmak u svoje zemlje. To je tipičan kolonijalizam. Pored toga, Centralna banka drži nekoliko puta manju novčanu masu i mi nemamo novčanih sredstava u odnosu na parametre i onako malog društvenog bruto proizvoda, što dodatno tera naša preduzeća za zaduživanje i niko para nema. Treće, i to malo sredstava, oko 10 milijardi koje bi mogle da se pokrenu u proizvodnju, drže se zbog neomonetarističke koncepcije u stranim bankama sa kamatama koje su tajne, dok se zemlja u isto vreme, zbog pogrešnog makroekonomskog koncepta, zadužuje i do 40 milijardi evra, koliko iznosi naš bruto dug. Moramo da priznamo, najveći deo toga ostvarili su takozvani žuti, ali su i ovi nastavili sa takvom koncepcijom. Kada znamo da se stranim firmama daje u Srbiji ogromne subvencije da bi one ovde radile, a umesto da se pokrenu ta sredstva koja su zarobljena, plus sredstva naše dijaspore, jer putujući po svetu, proteklih godina video sam u svim gradovima Evrope veliki broj mladih, obrazovanih ljudi koji napuštaju naš prostor. I tu dolazimo da sve ovo zajedno daje pogrešan demografski koncept. Svake godine nas umre po 40.000 više nego što se rodi, a dva puta toliko ili približno toliko pobegne iz zemlje u najboljim godinama i naša zemlja se prazni. Kad tome dodamo readmisiju koja je potpisala još pre 15 godina u vezi Roma iz čitave SFRJ koje se deponuju ovde iz Slovenije, iz Hrvatske, plus sad migrantski problem i sve što je potpisano u vezi toga, postavlja se pitanje šta će uopšte ostati od nas za koju godinu. Em ćemo osiromašiti, a jesmo, em će se izmeniti demografska struktura, mediji su blokirani da se to prikrije i onda imamo ovako držanje kriznog štaba na onako suđe narod u svetu oko svih tih vakcina i oko čitavog tog problema gde se čak i lekari nemaju konsenzus i eto imamo jedno ludilo, a da ne govorimo i sa time završavam, a nisam slučajno to ostavio na kraj, Kosovo i Metohiju koje se prepušta Albancima, čak i sever, evo predat je, dakle sve je predato na Kosovo i Metohiji sem još da se prizna potpuno nezavisnost i to kao Vučić ostavlja za kraj, sve je dao, ali kao to neće dati i sa time trguje.
narod je debilizovan, zbunjen, asocijalizovan. Dakle, svako se brine samo o sebi, prati realitije. Ja sam dolazio u ovu televiziju, iako nisam iz ovog grada, x godina i ovo mesto, i televizija 5, i više drugih televizija su bile slobodne. Ovde ne može niko da uđe ko nije iz SNS-a. I to je posljedica potpune medijske blokade. Zato bih vam se zahvalio što je uopšte vas 50-ak došlo danas ovde na ovaj skup gde su sve zatvoreno, ljudi nemaju razloga da dolaze, da bilo šta kupuju i mi ćemo nastaviti sa radom, sa okupljanjem, sa protestima, daleko studioznije, daleko organizovanije. Pokret čim sam predsednik Svesrpskog ujedinjenja ima samo u Nišu i u nekoliko opština 9 opštinskih odbora. I mi samo da smo reagovali na vreme i pokrenuli te ljude, a to ćemo da uradimo sledeći put. Dakle, hvala vam za početak što ste došli. Zahvalio bih se gospodinu Šoleviću i svima što ste to pokrenuli i organizovali. Hvala i ostalim govornicima. Braćo i sestre, pomaže Bog. Meni je čast da govorim posle mog prijatelja Dragana, pošto on svaki put dava mi jedan ekonomski elaborat koji je uvek uvod u ova dešavanja oko pandemije koje su nas zadesila, a koja su usko povezana sa tim ekonomskim delom. Dakle, on vam je objasnio šta je sve sledilo u našoj zemlji, a i u nekim drugim zemljama koje su naletele, eto, na tu dobročinsku ruku milosrdnog anđela, pa su došle do toga da su sad pred biološkim istrebljenjem. Dakle, ovde je reč o tome da smo mi napravili jednu ključnu grešku u našim državnim organima Republike Srbije, kada je zdravstvo u pitanju, gde nam na ključnim mestima sede takozvani konsultanti, a žargonski rečeno agenti zapadne farmakomafije, gde vi imate situaciju da ne možete, recimo sad ovde po Nišu, kad uđete u neku apoteku, recimo nijedan ruski lek, vi ne možete kupiti. Vidio neki ruski lek? Sve zapadni lekovi. Kako je moguće? Po vreme Tita je bilo ruskih lekova da ih sad nema. Znači, još je gore stanje. Dakle, ovde je reč o tome da zapadni strane, da agenti strane zapadne farmakomafije, koji su u stvari agenti privatnih farmaceutskih kompanija sa zapada, ovde sprovode onu politiku i agendu koja je njima zadata kao takozvanim konsultantima. Oni su u svojim državama zapadnim već rešili da je ta krupna farmaceutska industrija nedodirljiva. I poznat je slučaj recimo iz Američkog kongresa 86. godine, još krupna farmaceutska industrija u Americi preko većine kongresmena izglasala zakone da oni ne odgovaraju za štetna dejstva svojih proizvoda. I onda kad je 86. godine to došlo u Americi, polako je krenulo i po zapadnoj Evropi i drugim zemljama sveta gde je to moglo. Kod nas u to vreme to nije moglo. Nažalost, sada može i napravio se još jedan korak dalje da agenti tih stranih farmaceutskih kuća sede u državnim organima koji se pitaju za biološko stanje i stanje zdravlja naše populacije. Kada već zauzmu kongres ili neke druge izvršne vlasti zapadnih zemalja, onda oni postave na odgovarajuće funkcije i političare pod ucenom, pa i ambasadore stranih zemalja koje isporučuju zemlje od interesa. U konkretnom slučaju kod nas, ambasadori, vama je to vratno poznato, samo što ne šamaraju te naše političare i poslanike po Nemanjinoj ulici, i mi tu ne možemo ništa da uradimo dok god su takvi na vlasti. Zaista je situacija nemoguća, jer oni se svi nadaju nekakvom dobročinstvu od tih ljudi koji su ovde došli samo da bi bili predstavnici krupnog kapitala sa zapada, u ovom slučaju krupnog farmaceutskog kapitala. Dakle, reč je o jednoj potpunoj zabludi gde je zavladao diletantizam kod naših političkih struktura, koji veruju da će svojim ličnim dobrom, šta ja znam, da ih se deca školuju u inostranstvu ili tako nešto, uspeti da sebi obezbede pozicije na zapadu. Međutim, uopšte ne idu dalje da ispitaju kako su prošli neki ljudi koji su radili kao agenti zapada ovde upravo u njihovim zemljama. Neki su i nestali, nekima su se zatrle porodice, dakle to još potiče iz prošlog veka, i uglavnom ne samo što nije popularno, nego je, da upotrebim tu reč, i prokleto raditi tako za te zapadne institucije koje žele duhovno i biološko istrebljenje srpskog naroda. Dok god u kriznom štabu stede agenti Pfizera i drugih kompanija, taj krizni štab ne može donese nikakve pozitivne odluke za naš narod, i ovde je sada državni aparat Republike Srbije na ispitu posle ovih odluka iz Evropske unije, da će samo ko bude vakcinisan Pfizerom i Modernom moći da putuje, ako bude vakcinisan ruskom i kineskom vakcinom da neće. Sada je ključni moment da državni establishment pokaže da li zaista bilo šta i ono malo rade za svoj narod, ili su apsolutno domaći izdajnici pod patronatom stranih okupatora. Eto, ja toliko za ovu priliku.
Hoće li Šolević? Snežo, Snežo, Snežo da pročita ovo. Ajde, Snežo. Pribij mu se uz njega zbog ovog mikrofona. Vidiš da ima mikrofon. Da, u ime preporoda zahteva da se država Srbija sa NATO-sotovskog korona puta vrati u normalna život i da se odmah, već od sutra, đaci vrate u školu. Otvore sve prodavnice i vrati normalno radno vreme. Otvore svi ugostiteljski, banjski i drugi turistički objekti. Normalizuje rad pozorišta, bioskopa i drugih objekta društvenog, sportskog i kulturnog života. Vrate svi narodni običaji, svadbe, slave, rođendani, sahrane i drugo. Prestane obaveza nošenje beskorisnih zaštitnih maski. Da se rasformira takozvani krizni štab i pohapse svi članovi štaba koji primaju pare od Pfizera i druge farmakomafije iz inostranstva. I da se preduzmu sve druge mere za oslobađanje od kolektivnog psihosomatskog svetskog ludila koji nam se nameće u COVID-oblandama po instrukcijama satanista. Obrazloženje. Ako je u Srbiji od pojave korone zvanično prebolovalo 600.000 neprijavljenih kod kuće, prebolovalo 1.300.000, a od starosti i raznih drugih bolesti dnevno umire oko 300 ljudi, a od korone 20 do 30, onda je neko lud ili vlast ili narod. A narod sigurno nije. Laboratorijski izazvana epidemija postoji, a pandemija ne postoji. Uvedene mere su neprimerene, štetne i sulude. Prema tome vlast pod pritiskom spolja, prihvata i neviđenom medicinskom propagandom proizvodi kolektivno psihosomatsko ludilo kome se moramo suprotstaviti. U protivnom doživjet ćemo najgori privredni i zatim nacionalni i svaki drugi potpuni slom. Braćo i sestre, narode, nestaćemo. Objavljeno prilikom održavanja narodnih novina u Nišu 14.3.2021. godine. Dobar dan i pomaže Bog, dragi Nišlije. Kako da stupimo u kontakt? Uvek se osjećam dobro kad dođem u Niš. A vi ste? Srđan Tomić. Zato što je to... Dobro, zapišite moj telefon. Telefon, a imate li ovo na Facebooku? Ja sam Dina, cara. Na Facebooku li ima? Da, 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 ima. Onda javite mi se na Dragan Petrović. Jer ako si rođen u Niš, šta si nego Srbin? To što si car Rimske imperije, je isto tako normalno. Drugi car, car Dušan. Dakle, uvek se osjećam dobro, međutim, pre nekoliko dana, evo, ministar odbrane Bugarske, znači zvaničnik, ministar odbrane Bugarske, znači pošto je Bugarska članica NATO-a, možemo istu poruku da primimo kao jasnu, je izjavio da će Niš u nekoj relativno skoroj budućnosti biti granica između Bugarske i Albanije. E pa ovako, gospodo. Kralj Milan, kada je u nekom od srpsko-turskih ili bugarsko-srpskih ratova, nije bitno, u nekoj od kombinacija došao u situaciju da mu se traži Niš, on je rekao ovako, gospodo, kada sve srpske glave poređate na jednu gomilu, pa na vrh stavite moju, e tada ćete dobiti Niš. Isto tako, mi danas, bez obzira koliko nas je malo, ali ja znam da ovako misle milioni Srba. Možemo da kažemo, gospodo, kada sve srpske glave poređate na jednu gomilu, e tada ćete dobiti Prizren sa arhangelima, dobit ćete Peć sa svepećkom patrijaršijom, dobit ćete Mitrovicu, dobit ćete Niš. Tek tada, gospodo. A ako vam ovako
poručuju žene Srbije. Vi se razmišljajte šta li vam tek misle naši muškarci, naši vitezovi. U ostalom, mogli ste to vrlo jasno da čujete i osjetite na Košarama. Hvala vam i držite se. Ne damo Srbiju. Ne damo Srbiju. Šole, hoćeš ti? Ajde, Šole. A Šole, ti si organizator. Braće i sestre, pomaže Bog. Čestitam vlastima što je uspela da nam odgovori sve one koji su hteli ovde da dođu, da ih uplaši i da im zabrani da dođu ovde. Jer samo ja i Kine imamo na spisku oko 150 ljudi koji su nam lično obećali, koji su naši prijatelji, da dođu. E sad, tražit ćemo od njih svih opravdanje, da im da SNS opravdanje što nisu ovde. Ali nije bitno, svaki početak je težak i ovaj je. Biće ovde mnogo više ljudi, a kao finale toga što će biti mnogo ljudi na ovakvim okupljanjima i protestima, neće biti ove nakaradne vlasti ni u Nišu, ni u Srbiji. Šta god više da kažem, pokvario bi samo džabe reč. Važno je da svi mi ovde podržavamo zahteve koje je izneo preporod i stojimo iza njih i borit ćemo se do kraja da se oni ostvare. Ako još neko želi da se obrati, neka izvoli slobodno. Ova gospođa je pitala, ali... Ako mogu. Samo izvoli. Samo se predstavlja. Ja sam Biserca Mitić. Pozdravljam vas sve. I ovo je malo simbolično, ovo cveće. Zašto se mi divimo cveću? Zato što po jednoj priči to je božansko zarobljeno u zemaljskom. Arheologija je dokazala da cvetnice nemaju razvojni put, nego takve kakve jesu. Hoće li ovaj matori da kaže nešto? Ne, ureduje. Da nemaju razvojni put, da tako kažem. Mnogi su poginuli. Šta hoću da kažem time? Da pre svega, kada se budemo vratili prirodi, kada se budemo vratili našoj veri koja govori o tome da bismo trebali da poštujemo prirodu, počet ćemo da poštujemo sebe. Ako pogledate oko nas, pogledajte koliko ima pikavaca, pogledajte koliko ima džubreta ovde, da li su to došli Amerikanci da bace, da li su to možda došli Englezi. Možda je vaša čudna ova moja priča. Možete i seći, nema problema. Ne, ali to je nešto što govori mnogo o nama. I moje uverenje je da kad budemo se vratili prirodi, Bogu u sebi, onda će se stvari promeniti. Hvala. Hvala najviše. Samo da kažem za parapsikološki rast. Ja uvek treba se snaći. Ja sam juče pozvan, pa sam došao i u svakom slučaju mislim da je ovo dobro, ali moje skromno mišljenje, sledeći put malo da se više organizujemo. Mene su juče pozvali, ja sam došao, ali kažem, imamo 9 opštinskih odbora u ovoj regiji, mogli smo da ih obavestimo, samo da me neko pitao. Ali, ja sam došao i doći ću uvek. Sledeći put ćemo se malo bolje organizovati, ali ovo je jedan mali uspeh. Više manjih uspeha čini veći uspeh. A vlast je toliko loša i naša stvarnost je toliko loša da bilo kakvi uspehi će poboljšati situaciju. I to je dobro za početak. Ali za naše unuke i za našu budućnost moramo još mnogo da poradimo. I da radimo i dalje. Hvala još jednom svima što ste došli i organizatoru. Prijetno.